Zadrugarstvo je jedno od najtežih situacija od svog nastanka, rekao je predsjednik Zadružnog saveza Kolubarskog i Mačvanskog okruga Malenko Majstorović. Novi zakon nikako da se donese, a on bi rešio nagomilane probleme. Zapravo, nastalo je pravo za mešateljstvo. Prvo pitanje je pitanje imovine i nemogućnosti uknjižbe imovine u katastarskim knjigama. Sva imovina druga je rešena i jedino se pojavljuje društvena svojina nad zemljištem, gde su zadruge korisnici tog zemljišta. One su postale korisnici tog zemljišta zato što se u periodu pre stvaranja ili u vreme stvaranja kombinata zadružna svojina izgubila iz katastarskih knjiga i pretvorena je u društvenu svojinu, gde su na neki način u to vreme bile ukinute i zadruge kao pravna lica. Posle vraćanja zakona 94. godine, zakona o zadrugama i usklađivanja sa zakonom o zadrugama koji je donešen, te osnovne organizacije kooperanata su ponovo vraćene na nivo organizacije zadruga, međutim imovina i kompletna svojina zadružna koja je tad postala nije vraćena u katastarske knjige. I sad ovaj zakon bi trebao da reši zašto je on bitan i značajan, treba da reši pitanje uknjižbe svojine zadružne u katastarske knjige. Jer postoje dokazi o vlasništvu, postoje dokazi o upotrebnim dozvolama od objektima i ostalim stvarima gde još uvek ne postoji mogućnost upisa zadružne svojine u katastar. To je jedan od bitnih stvari koja treba da reši se novim zakonom, jer dekretom ukinuta zadružna svojina teško se vraća kroz legalnost do sadašnje, jer zakon o zadrugama i sad postoji i nije sporno da zadruge funkcionišu po njemu, ali je ovde već pitanje daljeg funkcionisanja zato što zadružna svojina kao regularni oblik svojine jednostavno ne postoji, a društvena koja je već ne treba da postoji, postoji samo u tom zadružnom sektoru. Zadrugari smatraju da kada bi se sledio motiv poboljšanja situacije u poljoprivredi, onda bi bilo logično da oni za koje se zakon donosi budu nešto i pitani. Predlog Zadružnog saveza Srbije je bio da se ta sporna imovina pretvori u vlasništvo, jer da je bilo čija druga, onda bi se to do sada rešilo. Sada faktički postoji problem upisa te svojine u katastar. Istovremeno, nacrt zakona postoji, ali se ne usaglašava. Jedna je ova jedna od, kažem, bitnih stavki da se svo korisništvo nad društvenom svojinom zadruga uknjiži automatski, bez dokazivanja novog, jer je već bilo 2 do 3 dokazivanja kako ko i nije bilo realizacije. Znači, i sad postavlja se pitanje da li praviti nove troškove, bar po pitanju zadruga, i zadruge postavljaju to pitanje, da li ako su već 3 puta pravili iste troškove, dokazivali i na kraju sa dokazima nismo upisani, da li da to radimo i 4. put, neko treći, neko 4. put. Zbog toga je takav zahtev i bio, međutim, Ministarstvo poljoprivrede jednostavno ima primetbu ili možda da kaže samo za sebe da nije uradilo svoj deo posla i nije sigurno da li je radilo svoj deo posla kako treba, jer nemaju dovoljno dobre i validne podatke o tom razgraničenju i onda sad valjda žele ponovo da to jednostavno radi i stopiraju. Bukvalno možemo samo da radimo na nekom našem mikronivou, da se pokušavamo zajednički pomagati tamo gde ima prostora da se to jednostavno podigne na malo viši nivo kod onih koji su još koliko toliko zdravi, da se opet, kažem, time pokazivanjem nekim primerom i definiše i motivišu ljudi da jednostavno na taj način rade, ali sistemski se ništa popraviti neće dok se ne ostvari dovoljno političke volje za donošenje zakona na način koji bi mogao da pomeri na bolje stanje i u poljoprivredi i zadrugarstvu. Ako se zaista žele pozitivni pomaci, onda to mora i da se pokaže. U Srbiji je to moguće samo političkom voljom, a potom sistemskim uređenjem agrara, da se definišu nosioci razvoja u poljoprivredi. U svetu postoje posticajne mere jer se videlo da kooperativni sistemi donose bolje rezultate od pojedinačnih. Tako je u Sloveniji sada van zadružnog sektora tek 5-10% proizvođača. Milan Radovanović, saradnik u Zadružnom savezu Kolubarskog i Mačvanskog okruga, tvrdi da je u okruženju najbolji primjer Mađarska, koja je organizujući zadruge ostvarila izvoz od 1,6 milijardi dolara. Prvo što su radi, osnovali su štedno-kreditne službe koje su neophodne za rad zadruga, što mi nemamo. Iza njih je stala lokalna uprava, država. Kad je to počelo da radi kao sistem, rezultat je se pojavio. Kod nas svi beže od sistema. Kad govorimo o posticajima, ovaj sastanak je upravo to i komentarisao i doneo neke zaključke, a to je da i dalje nema uknjižbe zadružne imovine.
i to od ovog malog što je ostalo. Znači, ako pogledate, Valjevo je nekad imalo 12 zadruga. Od toga svega par je živ. Par neki koje su nanovo osnovane. To ipak dokazuje jedan odnos u našem kraju prema zadrugarstvu. I on ističe da se problem zadrugarstva mora sistemski rešiti. Vi imate situaciju da nemate 5% zadružne imovine, neko se sekira da li će tih 5% slučajno neko zloupotrebiti. A posle 120 godina niko ne postavlja pitanja gde nestade onih 95. Kad je priča uknjižbe, imate situaciju da jednostavno vi ne možete se uknjižiti kao zadruga, postoje dokazi da u istoriji da smo tu postojali sa nekom svojom imovinom, a onda se neko drugi knjiži. Moje pitanje kako? Zaključak Skupštine zadrugara u Valjevu je da država obezbedi nadležnim organima da daju informacije o promenama u imovini zadruga, jer to niko nije uradio. Razgovaramo sa braćom Zoranom i Goranom, ja ih nikako ne raspoznajem, upamtio sam samo, znači, zelena majica Zoran, pa onda Goran mi je već nekako i lakše. Živite u zajednici, nikad se niste delili, ne znam da li imate nameru nešto za budućnost, 11 vas ima, ali sve jedino što od čega živite, to jeste stočarska proizvodnja, to jeste, dakle, gajanje ovih izvrsnih muznih krava koje daju dobro mleko. To. Pa to je to. Nismo se delili, ne planiramo to da radimo, jer ne. I nama je pola veka prošla, znači moramo ovako kako smo nastavili da iškolujemo decu. Nekako smo vas danas uhvatili, ovih dana niste bili u domaćinstvu, kući, skuplja se seno, kosilo se seno, evo i vidimo da je baš dobro kvalitet. Pa radili smo ovo dana, baš je bilo lepo i nikad bolje se nije uhvatilo, što kaže, ni rosa nije pala na njega, odradili smo ga. Suvo je dobro, znači i kvalitetno, pokošeno na vreme. Odradili smo jedno 9 hektara, smo skinuli prvog otkosa, koje lucerke, koje veštačke trave i popakovali smo to. Sve smo spakovali u šupe. Ali ja hoću da pitam Gorana, jel se zna kod vas dvojice ko vozi traktor ako otvara kapiju? Kapije trenutno nemamo, kružni put. Vozimo na traktor oba dva na smenu, znači jedan kosi, jedan prevrće, jedan uskuplja, jedan balira, tim se uskupi, kači se prikolica i u njih čeka traktor sa prikolicom velikom, onom, koja tovari 200 bala. Ono što je lepo, to jeste da se lepo slažete kao braća i da se, i domaćice lepo slažu, to sam isto čuo. Nikad nije bilo problema. Pa nije bilo, ne daj Bože da bude. Dobro, ima malo nervoze ovako kad se nešto radi, pa se spori neki problem, puklo ovo, slomilo se ono, malo nervozan, moraš ide da juri, pa malo, neka dođe do neke vike, malo, ono, sitno. Ali to je apsolutno zanemarivo. To je normalno. E sad da vas pitam, koliko je zanemarivo to što je sada i niža cijena mleku, kakva je borba sa tim somatskim ćelijama? Borba je velika, ja ne znam, ne možemo, borimo se, ali ovo, šta oni traže i kako se ovo traže, ja ne znam, dokle ćemo moći da izdržimo, ne samo mi, nego svako ovdje u selu, kod nas dosta tih krava ima ko, svi se bavimo time, od toga maltene svi živimo, nema tu laži, nema prevare, ali ne znam, te jedan mjesec, te bakterije, te stomatske ćelije, stalno ti, i skida masnu, sad je dobra masna, sad nije dobra, a krave jedu sve bolju i bolju hranu, znači borimo se da, vidite, to seno se zeleni, znači kao da je sad pokošeno i ne valja. Znači, a jedu silažu neprekidno, znači imaće, mi smo silažu spremili do Lučindana, do Svetog Luke, imamo silažu, bez obzira kakva će ova godina biti. Znači, silaža mora biti do septembra, oktobra mjeseca. I mi to spremamo na vreme i istu hranu, isti kocetra, znači, konstantno isto, ista porcija u isto vreme, muža u isto vreme i stalno nešto različito. Te sad ako valja ovo, dobro je, sljedeći mjesec ne valja nešto drugo, treći ne valja nešto treće i stalno ti traži nešto i sad su skinuli i tu cenu mleka, dva i po dinara, ne pa šta, ne znam čemu vodi. Veterinarska stanica nam je propala u Mionici, uzeo je privatnik,
neće da ti dođe do beležitele, sad ga zoveš, dođe ti drugi, treći dan, ne dođe ti na vreme, moraš da ih moliš. Onda ako to tele dođu i obeleže danas, u roku 40 dana dolaze nam ponovo za 300 nekih dinara, ako nismo prodali tele i nismo sklonili. Ne znam, znači ovo svako tele da ga prijaviš da dođe, stavi minđuše, košta 1000 dinara. A evo, Gorane, ja mislim da je možda najveći problem u tome što, jedan od problema je što ljudi strahuju, sutra može neko da okrene telefonom iz otkupnih stanice da kaže vama nije dobro mleko, neće mi se da ga uzima. To je veliki problem. To možda se desi, ja o tome razmišljam. Ako se to desi, to je jedan problem, ali imamo drugi problem. Sada rešim da prodam ovo sad sve, ja nemam kome da dam sad ovog momenta i da dignem ruke, da znači, idem ja u socijalni program, da imamo svi. Sad da zovnem nekoga, kome bi ja sad mogao da prodam ove krave, sad nema kupca da kupi tele, a kamoli kravu, kad je spalo na jednog čovjeka da otkupuje telad u Valjevskom okrugu, ovo nema nigde, ovo nikad nije bilo, ukidoše pijace, ukidoše sve moguće, znači nema ništa, sad ne možeš da prodaš ni jalovu kravu, ni tele, ni pile, ni prase. Možeš da prodaš, da daš nekome na neko čekanje i da će ti platiti, da li neće, znači... Nema ništa, ovo je ludilo, ludilo. Vi ste se već jednom opekli na toj vatri, da tako kažemo, pošto ste u ovom objekatu u kome se nalazimo, koji je potpuno prilagođen za krave, ovdje su nekad bili bikovi, vi ste morali da prestanete da se bavite tom proizvodnjom. Pa nemaš kome da daš bika, raniš bika za godinu dana, obilaziš oko njega za nekih 1000 evra, nije to 1000 evra, tele 500 evra, a uzmeš za bika, gde je kocetra, gde je voda, gde je danguba, gde je obilaženje godinu dana oko njega. I ne daj Bože lečenje. Ako dođe do lečenja, onda je kraj svemu, nema ništa, ide minus. A da se radi mora, tako? Pa ne smiješ da staviš na olovku ništa, ovdje kad bi stavio na olovku ne bi ulazio u štalu, znači bolje pusti neki. Ništa nema. Ništa nema nekog, jedino što tu ima zemlje da ne raste korov što moramo da radimo, eto, ne znamo kud ćemo sad, gdje ćemo, ajde, kad bi svi otišli negdje u gradove, znači šta će da idu po kontenerima svi. Vi imate vaših negde 20 hektara, još 10, to negde oko 30 hektara obrađujete. Pa nemamo naših, imamo naših 15 hektara, ali sam uzeo u zakup 10 hektara, uzeli smo zajedno od čoveka koji je na državnom poslu i na zemlju. Dao nam je na 10 godina i radimo to njegovo. I plus imamo još zemlje koje smo uzeli, koje radimo isto u zakup, ali to nismo, jer... Na papiru, nije nam na papiru regulisano, dogovorili smo se između sebe. Ti to naše i ovih 10, to je sve na... I sve što se radi, što se skida sa te zemlje, sa toliki hektara... Sve se to proturi ovdje kroz ovu stoku, da što se kaže ne ostane malte ne ništa, ali sve pojedu za godinu dana, razumiješ? Znači nema ništa, uvek malo zalihe, ove godine je ostalo možda jedno... 1500 bala do dve je ostalo starog sena. Imamo dole jedan objekat koji je, dole su nam ovce, imamo dole jedno 1000 i po bala i ovdje nam je ostalo možda jedno 1000 bala, do 2000 možda je ostalo bala, ali to znači mnogo, šta bi da je bila ova godina izdala, na primjer, šta znači 2000 bala. Šta da treba nahraniti ove životinje? Ne može bez hrane, nema ništa. Velika je sreća, rekao bih, jedino to što ste vas dvojica zajedno, što ima dovoljno ruku, dovoljno radne snage i dovoljno sloge da se ovo održava onako kako treba. Naša kuća je uvek bila sa dosta naroda, nikad nije bila ispod desetoro, samo preko desetoro. Od kad mi pamtimo pradeda i dedu i sve, uvek je bilo puna kuća. I uvek zoreno u zajednici, tako? Svi, nikad se niko nije delio i to je to. Tako da smo i mi ostali. Tako, pa gde ćemo put? Kad nismo otišli, dak smo bili manji na vreme. Sad smo tu i hvala Bog, dobre. Što se tiče kućevni, kući. Sloge, da. Mi ćemo rado ako budemo mogli, ovdje čurlja školu, jer se ženska deca ima jednog malog, on ima ovo mali, ako bude ovako neki dej on odavde i neka ovo zatvara i neki dej se skloniju. Ženska deca neće ovdje ostati, a on ako bude mogo da izdrži sam, nek izdrži, ako ne može, lako mu je prodati ovo i neki dej. Nek da se slomi, pa bolje dite, nek da se slomi sam. Nemaš ti svakim više ovdje, gotovo je, nema. Svak ima svoje priključke sad, znači kad kosi, bolje pokosi 50 ari njegovog, negdje ide da vuče nekome drugome bale, koga ti da nađeš na nas, kad je špica svima, ćeš da nas da kosiš sutra, da kupiš, da prevrćeš, znači nema ništa, znači mi smo to tako, ove godine je bila idealna za te stvari, svaki dan smo radili, znači bez,
što se kaže, ikakvog, umor je veliki, ali kad se radi, zaboravi se. Četiri košarkaška tima učestvovala su na turniru za 2001. godište koji je održan na terenu košarkaškog kluba Student koji je bio i domaćin. Na turnir domaćin je pozvao ekipe Partizan iz Beograda, NS Stars iz Novog Sada i Foka iz Kragujevca. Odmeravanje snaga otpočelo je u 10 časova kada je odigrana i prva polufinalna utakmica između ekipa Student i Kragujevačke Foke koja je prošle godine bila pionirski prvak sa 1999. godištem. Ubedljivu pobedu odneo je domaćin košarkaški klub Student. Dve zaista dobre ekipe, tesna neizvesna utakmica, domaćin je prošao u finale, tako da očekuje nas finale sa pobednikom drugog polufinala u kome se sastaju Partizan i Novi Sad, to jest NS Stars iz Novog Sada. Također dve sjajne ekipe i mislim da smo opravdali očekivanje ovog celog turnira, da će zaista biti svaka utakmica neizvjesna, da će zaista svaka ekipa dovesti veliki broj talenata, što je najbitnije, da se ovi momci pokažu u najboljem svetlu i da steknu jedno veliko, veliko iskustvo koje će im mnogo značiti što za narednu sezonu, što za neku dalju budućnost. Pa ja bih se pre svega zahvalio ekipi Studenta domaćina na pozivu da učestvujem na ovako lepom turniru, a ujedno bi im i čestitao na pobjede. Mislim da je utakmica protekla u jednoj fair i korektnoj borbi, gde je najveća stvar druženje ove dece, a domaćin ekipa Studenta je zasluženo bila bolja i pobedila. Mislim da je to prava stvar i ovakvi turniri su idealna stvar i ja još jedan put, evo, stvarno hvala domaćinima. Mi ćemo se truditi, ako budemo organizovali skoro neki turnir, da uzvratimo na ovom pozivu. Mislim da je za dece ovo izvanredna stvar da vide zajedno uz ekipu Partizana, Vojvodine i Studenta, da vidimo gde smo, šta smo radili, šta trebamo da popravimo jednostavno, a decije da steknu nove drugove, nova prijateljstva koje će da im budu najiskrenije za dalji život. Planovi košarkaškog kluba Student su da ovaj turnir postane tradicionalan, da već naredne godine na takmičenje umjesto 4 dođe 8 ekipa, kao i da dobije međunarodni karakter. Na ovom turniru se mogao videti i veliki broj igrača koji su kandidati i za reprezentacijske selekcije. Što u našoj domaćoj ekipi ovde u Studentu je bilo u 2001. 7 reprezentativaca koji su igrali za zapadni region. Neki će biti pozvani i u reprezentaciju Srbije. Partizan je tu naravno dominantan, oni imaju fantastičnu decu s nekoliko reprezentativaca. Šteta, velika šteta, ekipa Novog Sada je trebala dođe danas sa jednim dečakom Šćekićem koji je nažalost prešao u drugi klub, juče se obavio taj transfer, tako da uglavnom i oni imaju veliki broj kandidata. Foka iz Kragujevca, svi znamo kako oni rade, koliko dece imaju, tako da sigurno ne zaostaju ni za jednom ekipu. Druga polufinalna utakmica odigrana između ekipa Partizan i novosadskog tima NS Stars. Prva utakmica je bila onako interesantna sa dosta poena, vidi se tu da ima dosta talenta, što sam ja i očekivao, s obzirom da u ove četiri ekipe ima dosta igrača koji su učestvovali na prethodno završenim turnirima regiona za 2002. i 2001. godište, a nadamo se da ćemo i mi prikazati lepršavu košarku i zadovoljiti ukuse valjevske publike. Pretpostavljam da Partizan ima jaku školu, to je dokazano. Koliko je uopšte za ostale ekipe izazov da Partizan bude baš učesnik? Sigurno jeste veliki izazov i sam potičem iz male sredine i znam kako je bilo kada sam ja kao dete igrao protiv Partizana. Svesni smo toga i zato se uvek rado odazivamo pozivima na turnira, pogotovo kada su u pitanju ti neki gradovi koji imaju neku košarkašku tradiciju i nemaju toliko prilike da dočekaju Partizan u tim nekim uzrastima pionirskim, kadetskim, juniorskim. Na turniru je učestvovala ekipa NS Stars koja važi za jednu od jačih u Vojvodini kada su u pitanju mlađe kategorije. Održavanje košarkaških turnira važno je za odmeravanje snaga, sticanje iskustva, ali i prvenstveno zbog druženja. Pre svega ja to gledam iz onog dela druženja. Ovo je njima jedno jako lepo iskustvo da ceo dan budu zajedno, da se druže, da malo izađu, da kažemo tako, iz svog dvorišta, da malo upoznaju ovu našu zemlju, da odu malo dalje u odnosu na Novi Sad i Vojvodinu, gde prvenstveno boravimo i krećemo se kada je u pitanju košarka i takmičenja koje igramo. Inače, dečaci gde nastavljaju posle takmičenja, da li već nalaze neke angažmane u klubovima kad steknu nekih 16-17 godina? To sve zavisi od ambicije
same dece, od kvaliteta dece, ali već smo upoznati sa tim da deca mnogo ranije iz godine u godinu taj period i godine odlaska što iz matičnih klubova, što iz same zemlje se spušta na niže. Finale turnira igra se večeras od 19 časova, a dueli između dva pobednika polufinalnih utakmica. Snage će odmeriti domaćin Košarkaški klub Student i Beogradski Partizan. Od 1860. pivo sa tradicijom. Vremena se menjaju. Staro, dobro, naše pivo, Valjevsko. Staro, dobro, naše pivo, Valjevsko. U Srbiji sutra pretežno sunčano i malo toplije, povremeno uz umerenu oblačnost. Kasnije posle podne i uveče u severnim i zapadnim, a tokom noći i u ostalim predelima na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 11 do 17 stepeni Celzijusa, maksimalna dnevna od 23 do 27 stepeni. U Valjevu sutra sunčano sa mestimičnom oblačnošću tokom prepodneva. Temperatura je u blagom porastu, maksimalna dnevna temperatura iznosit će 21 stepen Celzijusa, a minimalna 19 stepeni. Dan bez padavina biće propraćen vetrom iz pravca zapad-severozapad sa udarima od 4,2 metra u sekundi. Vlažnost vazduha 74%. Nešto povoljnije biometeorološke prilike mogu doprineti slabljenju tegoba kod većine hronično obolelih. Izvesna opreznost se savjetuje osobama sa respiratornim oboljenjima. Kod meteoropata su mogući bolovi u kostima i zglobovima, promenljivo raspoloženje i glavobolja. Preporučuje se umerena fizička aktivnost i zaštita od UV zračenja.